U kapitalizmu kultura cveta, ljudi poštuju kulturu i kultura im je sve. Da, kultura cveta. Kultura cveta, da. Da. Miris je fantastičan. Cveta nešto, da. Da izmine ovo. Svi idemo u školu demokratije, učimo se kako to ona, kako se to ona ponaša. Novac je u mojoj glavi. Ti treba da imaš ekstra lovu, razumiješ, da bi nešto realizuo. Pa to naprosto nije tačno. Treba da imaš ideju, treba da imaš volju i treba da, zapravo strpljenje treba da imaš. Imamo li mi to sada? Naravno da nemam. A brate, ne daju nikom da se ovdje umetnički izrazi. Zašto im je važno da potruju, recimo, kulturu uopšte tom novom svetskom poretku? Pa iz prostog razloga, zato što je kultura DNK jednog naroda. Evo jedan grand, šta je uradio jedan grand, čoveče, ej? Kultura ne kultura, brate. Izaberi sam. Nema kulture, brate, u Srbiji. Ima, donekle, negde se gaji ta kultura i postoji. Ali... Ja biram nekulturu. A, omladina, vi ste nenadjebljivi. Svakakve stvari se serviraju omladini. Šteta je što država ne prepoznaje tu nadalačku iskru. Imat ćemo Kolumbiju. Deca iz jedne ulice će se pucaju u decu iz druge ulice. Eto. Ako ovako nastavite. Znači, dobar biznis, idu gole ženske, brate, na televizor i to je sad ekstra, brate. I sad treba, brate, deca da se na to lože, brate, da to njima bude ekstra, da se to njima sviđa, brate. Znači, pokušavaju da neke iske, poštene neke vrednosti, prave vrednosti, da zamene nekim njihovim izmišljenim vrednostima, odnosno surogatima nekim koji zapravo apsolutno ništa ne znače, osim što su samo refleksija jednog vremena u kome su oni živeli. To se sve povuklo u kuću, niko i s koga govori, ni mrmori. Ma jebe se meni za kulturu, brate, šta ti, ja sam čovjek. I ta sujeta, ta glupost ljudska, razumeš, ta primitivizam, taj kompleks koji nose, razumeš, zapravo društvo ne vodi napred, nego ga stalno vraća unazad. I stalno ga vraća unazad. I generacije koje izlaze, na primjer, su katastrofalne. U Srbiji? Jebem je usta mrtvo. Ja ti to, sine, ne znam ništa, ajde tamo, ajde. Da kaže? Daj, odjebi više ti kultura. Pa to dok oni misle da plaše narod, da narod siroti, drhti, razumiješ, da zazire. Zašto, bre? Sve ovo što radi liči na zločinačko udruživanje. Ko se tu sad udružuje sve u to zločinačko udruživanje, ja ne znam. Pazi, ono što nisu mogli neprijatelji da urade godinama i tako dalje, sada to radi televizija i školstvo. Sada imamo jednu grupu koja pravi te... rekao bih, produkcijski vrlo uspele filmove. Sa umetničke strane, ajde da razgovaramo i da diskutujemo. Evo sad su kod nas šta rade. Oni pokušavaju da nam potpuno izbrišu nacionalno biće, svest o nacionalnom biću. Mi ne jebemo pedere, ali smo tolerantni. Mislim, ne možeš ti čovjeku da zabraniš, ne možeš da razumeš nešto što je njegova suština. To je totalno glupo kao. Brate, nekaj! A šta to mene briga, kakav njihov dan, šta ono dan žena, dan pedera, gde je dan muškaraca, brate, ajde da napravimo isti taj dan. E sad, paradiranje je ovo, ono, ne znam, kome to treba, zašto to treba? Ulazimo u svetske trendove, baš smo divnije i tako, isto nam je ekstra. To je van pameti šta oni radi, eto, e shvataš? To nije, znači, to nema veze sa kulturom. Da li na kraju imate nešto da izjavite o stanju kulture danas?